Ali otvoramo tu da ne da uđemo, da ima... ličnošću prve decenije 21. veka. Ono po čemu će između ostalog ostati upamćen jeste autentična metaforika političkog govora. Dr. Zoran Đinđić se izražavao jednostavno, promišljeno i slikovito. Njegov govor bio je samouveren, sugestivan, efektan, a njegovi citati žive i danas. Govorio je: nećemo krasti, nećemo lagati. Ako već unapred sumnjate u svoj uspeh, neuspeh će vam lakše pasti jer ste ga mudro predvideli. Mi nemamo čarobni štapić, ono što imamo to smo mi, naše znanje i naša energija. Ako moraš da progutaš žabu, nemoj mnogo da je gledaš, progutaj je odmah. Ako moraš da progutaš nekoliko žaba, najveću progutaj prvu. Jednostavnost, britkost i duhovitost njegovih misli je uvek gađala pravo u centar. Njegove ideje su navodile na razmišljanje, posticale želju za promenom, budile nadu za bolje sutra, gajile veru u nove generacije. Zato je jedan od načina da odamo poštu dr. Zoran Đinđić upravo ovaj, održavanje takmičenja u kome će učešće imati mladi ljudi, ljudi koji su 2003. godine kada je ubijen bili deca. Besede u Zoranovu čast su sjajna prilika da čujemo o čemu i kako razmišlja mladost Srbije koje je ogledalo naše budućnosti. I ja vam kažem, gledajte u budućnost. Gledajte u budućnost i tamo ćemo se sastati vi i ja. I evo nas. Već sedmi put u organizaciji Demokratske stranke i fondacije dr. Zoran Đinđić na večeri besede u Zoranovu čast. Za ovogodišnju temu je izabran njegov citat. Reforme u Srbiji mogu da uspiju samo ako osjećanje nadi volje pobjede od osjećanja praznog mudrovanja i cinizma. Zadatak svih takmičara i takmičarki je bio da sroče besede koje ćete večeras imati prilike da čujete i to u trajanju do 3 minuta. Večeras će 12 takmičarki i takmičara imati prilike da pokažu svoje retoričke veštine. Najbolji ili najbolji od njih učestvovat će u polufinalu 4. marta u Nišu, a nadamo se i u finalu u Jugoslovenskom dramskom pozorištu u Beogradu. O tome ko je najbolji, besednik i besednica na kvalifikacijnom takmičenju odlučit će stručni žiri. Stručni žiri, pozdravimo ih, oni su Dragan Šutanovac, ministar odbrane Vlade, Ksenija Radulović, direktorka Muzeja pozorišne umetnosti, Goran Ćirić, predsednik Upravnog odbora Fondacije dr. Zoran Đinđić, Goran Stefanović, narodni poslanik u Skupštini Republike Srbije, i Zoran Radulović, glavni odgovorni urednik medija.
Bojanja, diplomirani pravnik, i kaže da se na takmičenje prijavio kako bi jedan mlad čovek rečima mogao iskazati svoje ideje i možda baš te reči postanu most do zajedničkog boljitka u budućnost. A njegov naziv besede je krupnim koracima, a ne krupnim rečima. Bojan Trajković. Dobro svima vama i hvala vam što ste došli u velikom broju. Vaš dolazak ovde je samo moja potvrda i moj dokaz da se uvek može stići tamo kod smo krenuli. Dame i gospodo, moji poštovani reformisti, promene su svuda oko nas. Promene se svakodnevno dešavaju. Neko je promenio status na Facebooku, neko na Twitteru. To su i one promene iz našeg svakodnevnog života. Neko je promenio bračni status. Neko je promenio status prebivališta, boravišta. To su i one klimatske i tehničke promene. Evo za promenu, večeras ja pričam, vi slušate. Promjene su najnormalnije pojava. Promjena se ne treba stidjeti. Ali promjene su reči koje dolaze iznutra. Promjene ne smiju biti diktirane. Promjene su reči koje moraju biti u množini. Jer u suprotnom, malo toga bi znači. Ukoliko pojedinac bi ostvario sebi u potpunosti, ukoliko promjeni sebi u potpunosti, promjene ne bi bile uspešne. Isti rezultat bi bio koji bi ceo svet promenio samo jednu stvar. Zato promene moraju označavati promenu svega radi prelazak na bolje. Za promene nije potrebno mnogo. Dovoljno je malo više vremena, rad na sitnicama i upornost i istrajnost. Svi ste vi ili uglavnom bili studenti. I sami znate da je mala razlika između čestice i desetke. Tih nekoliko minuta koji jedan kolega ili koleginica provedu više učeći, nije mnogo. Ali koliko tih minuta budemo pomožili na nedeljnom, mesečnom, na godišnjem nivou, priznaćete da je to zaista velika razlika. To je razlika koja će dovesti do boljeg studenta, do ostvarenijeg čoveka. Ali nije samo utrošeno vreme ono što čini promene. To su i sve one sitnice. Pa svi mi pratimo tenis. I svesni smo da prvih 10 su profesionalci. Prvih 10 su najbolji. Taj prvi među najboljima je naš. Taj prvi je Novak Đoković. A zašto je on prvi? Zato što svakodnevno, išlo se njemu ili ne, odlazi na trening. Tamo vežba. Pored sve toga, on se odriče. Najmanja sitnica koja se odrekao, to je glupen. Najveća svoje porodice, svog vremena. Ali on zna zašto to radi. On želi da bude najbolji. On želi da bude broj jedan, jer on ima viziju ispred sebe. Ta vizija je njegova stvarnost. On živi svoju viziju. Takođe, osim tih sitnica, promene označavaju i nešto iznutra. Te promene znače oni koji promene shvate, moraju pomoći onima koji tome još uvijek nisu uspjeli. U njih probude želju za promenu, želju za ambiciju i da budu bolji. Jer to su reforme. Dame i gospodo, mi se nalazimo na dobrom putu. Na tom putu su neki pokušavali da nas krenu. I ovo loše vreme, i ova zima, je bio samo dokaz šta znači biti izolovan. To je bio samo jedan mali podsjetnik nečega gde smo mi bili stali. Ali mi se nalazimo na dobrom putu. Na tom putu ništa ne može da nas preči. Ni balvani, ni sneg. Mi idemo dalje putem reformi. Idemo da ostvarimo našu viziju. Idemo da postanemo bolje. Naše vozilo se kreće velikom brzinom. Dali smo žuto svetlo, dovoljno smo gledali u retrovizoru. Ljudi, krenuli smo u preticanje. Dodajmo gas. Ona je
Milena Mladenović, rođena 1987. godine. Milena je diplomirana ekonomistkinja, a na takmičenje se prijavila jer smatra da ovo učešće može da bude jedan vid borbe za bolje sutra. Naziv njene besede je Putnici voza zvanog Srbija. Takmičarka pod rednim brojem broj 2, Milena Mladenović. Posmatram ljude oko sebe. Svi negde žure preokupirani sopstvenim problemima. Promenili smo se. Nema više druženja, komšijskog, dobro jutro uz osmeh. Počeli smo da podmećemo nogu jedni drugima. Postali smo ljubomorni, zavidni. I dok smo tako lutali u nekom svetu gordosti i predrasuda, zaboravili smo ono najvažnije. Zaboravili smo da budemo ljudi. Kada malo zastanem i pogledam, mi smo još uvek na onoj raskrsnici na kojoj smo bili 12. marta. Na semaforu naše budućnosti još uvek crveno. Još uvek stojimo podeljeni između istoka i zapada, prošlosti i budućnosti, svojih i tuđih života. Da, više volimo tuđi nego sopstveni život. I više volimo tuđe nego sopstvene probleme. A zašto stalno brinemo o tuđim problemima? Zašto prvo ne rešimo probleme u svojoj kući, potrudimo se da đubre ne bacamo bilo gde, budemo ljubazniji i isključimo mobilne telefone pre predstave? Ako želimo nešto da promenimo, onda onu prvu i najvažniju reformu trebamo izvesti u sebi samima. Jer jedino menjajući sebe, možemo promeniti državu i našu budućnost. Hajde počnemo da živimo svoj život, ma koliko god nam se on nekad težak činio. Ispunimo ga sitnicama, lepim trenucima, dobrom knjigom. Svakoga dana uredimo nešto za sebe, za druge. Poljubimo voljenu osobu, poštujemo roditelje, pozdravimo komšije. Ne štedimo reči i vreme, jer će nam kasnije biti žao. Vrline jednog čoveka su da voli, pati, raduje se i da oprosti. Kome je povredio, ja sam oprostila, jer ljudski je praštati. Kome nije voleo, ja sam njega volela. Ako bih pogrešila, svoju grešku bih priznala. A vi, jeste vi spremni da oprostite, promenite sebe, svoje navike, ponašanje? Prelomimo već jednom. Dosta smo vagali i merili. Pređimo sa reči na dela. Samo tako ćemo imati sve ono što danas nemamo. A šta nemamo? Pa nemamo železnicu, puteve, industriju. A šta imamo? Imamo samo veliki broj nezaposlenih, niske plate, stopu nataliteta, korupciju. Imamo vrhunske stručnjake koji odlaze u svet. Kulturna, duhovna otuđenost i loš životni standard je odveo mnoge mlade iz naše zemlje. Zašto? Neki, kao ja, ostaju verujući neko bolje sutra. Ali su drugi umorni čekanje nekog boljeg života. Jer tamo negde postoji normalan život. Tamo negde se do posla dolazi znanjem, a ne kovertom. Ali ja znam da može drugačije i bolje. Ja znam da možemo da se promenimo još više. I da konačno krene i naš voz. Već više od deceniju čekali smo da izađe iz tunela, a sada čekamo da krene sa stanice na kojoj stoji toliko dugo. A kada konačno i krenemo i počnemo prolaziti pored najlepše predele i kada pogledamo unazad iza sebe, pomislit ćemo kako je sve to bio samo ružan san. Uspeh je zagarantovan ako imamo volju, veru, nadu i timski rad. Samo zajedno i udruženi, mi putnici voza zvanog Srbija, možemo pobediti laži, pesimizam i prazno mudrovanje. Hvala. Takmičar pod rednim brojem 3, Ivan Trajković. Rođen je 1982. godine. Ivan je novinar, a na takmičenje se prijavio jer želi da pokrene ljude da menjaju društvo, a ne da budu pasivni posmatrači. Naziv njegove besede je Samo optimisti idu napred. Dakle, Ivan Trajković.
Dame i gospodo, dobroveče. Znate, razmišljao sam o temi ovogodišnje besede dugo vremena i ceo to vreme dok sam razmišljao o tome šta ću ovde pred vama večeras da kažem, ceo vreme mi je kroz glavu prolazila jedna misla Zorana Đinđića, a Zoran Đinđić je to često volio da kaže da Srbija ima četvrtu i petu brzinu, za razliku od automobila koji ima pet brzina i rikverc. Srbija ima samo četvrtu i petu brzinu. Večeras ovde vidim dosta mladih ljudi, ti mladi ljudi su ta četvrta i peta brzina kojom idemo napred. Ovi mladi ljudi žele da pokrenu Srbiju, ovi mladi ljudi ovde su taj motor koji gura Srbiju napred. Ovi mladi ljudi su četvrta i peta brzina. Suština našeg puta u Evropu, suština našeg napretka nije u tome da nas neko na to tera, nije u tome da je to nama nešto obećano ili da nešto zagarantovano. Poenta našeg napretka je činjenica da samo na evropskom putu možemo na najbolji način rešiti svoje ekonomske, političke i društvene probleme. Znate, Zoran Đinđić je često umeo da kaže da još uvek nismo srušili taj most ka prošlosti, da je još uvek moguć taj pad unazad i povratak na staro. Pa povratak unazad i tekako moguć. Danas vidimo da u današnjoj Srbiji na jednoj strani imamo ogroman broj demagoga, a na drugoj strani imamo ogromnu količinu pesimizma. Kada sklopimo tu demagogiju i taj pesimizam, dobijemo ono što imamo danas. Znate, ne možete da idete napred gledajući unazad, to nije moguće. Ne možete da idete napred sa demagogijom, sa praznim idejama, sa praznim mislima. Pa ne možete da idete napred i koristeći se štrajkovima glađu. To je relik 19. veka. Ljudi, sada je 21. vek. I na tom putu, kad krenete napred, u toj četvrtoj i petoj brzini, bit će mnogo onih koji će hteti da vam podmetnu nogu. Danas u Srbiji postoji jedno zanimanje, to je profesionalni podmetač nogu. Da, od 8 do 3 svakog dana ti ljudi nekome podmeću nogu. I kada vam se to desi, i kada vam upute najgore uvrede, i da vam kažu da ne valjate, pomislite na taj put napred, na taj motor koji gura Srbiju napred. Ljudi obično kažu da vam niko neće pomoći ako prvo ne pomognete sami sebi. Tako i ja kažem da bi svaki pojedinac ovde, ovi mladi ljudi, trebali da krenu prvo od sebe. Evo ja želim da napredujem, želim da putujem, želim da se obrazujem, želim da idem napred. Ne ide se napred gledajući unazad, ne ide se u Evropu sa praznom pričom. I kao što je Zoran često umeo da kaže, Evropa je naša kuća i za mene ni jedna cena nije previsoka. Hvala. Davor Mitrović rođen je 1983. godine. Davor je inženjer i smatra da je trenutno ovoj državi najpotrebnija energija njenih mladih. Svoju besedu nazvao je Snagom volje i vere u lepšu budućnost. Takmičar pod rednim brojem 4, Davor Mitrović. Veoma mi je drago da ste došli u ovom broju i dali tu energiju neophodnu nama, odlučim da se pobunimo, da ne budemo taoci pogrešne politike čak i kada smo deo nje, a da tu energiju dalje prenesemo Srbiji u trenutku kada je najpotrebnije. Osjećaj odgovornosti pred društvom i magnetizam koji osjećam između onog što mislim i želje da to kažem pred nekim, bez straha da me može čuti Bog i da to kažem pred Bogom, bez srama da me mogu čuti ljudi, dovoljno je ovde ispred vas na ovim daskama da besedim u ime čitave jedne generacije zagubljene u vremenu u kom se stalno prepliću istine i laži, nada i apatija. I ako će se većina njih zapitati ko je tebe vlastio da istupaš u ime čitave jedne generacije, ja vam samo mogu reći da smo mi ta generacija koja treba da završi posao u Srbiji kako ne bismo bili poslednja generacija koja postoji u Srbiji.
Mlad čovek nije potreban politici isključivo kao čovek koji deli flajere i lepi plakate. Mlad čovek je potreban zbog svoje životne energije, ambicioznosti, zbog svoje kristalne svesti koja nije opterećena nikakvim kompromisima. Imam 28 godina i po starosti ne spadam u jednu kategoriju čije zapošljavanje stimuliše državu. Teško je kada živi život na ivici materijalne egzistencije. A onda malo promenim perspektivu. Ja bar još imam šanse, za razliku od mladića na čiji crnu okvirene fotografije svakodnevno mi izlazimo na prezadnjim stranicama dnevne štampe. Oni ostaše u svojim 20-im zaigrani, zaljubljeni, zbunjeni, ne uspevši da svoju spontanu igru života razvoje od one domišljate društvene. U vremenu nabijenom represijom, moralnom i ekonomskom krizom, smatram da političke stranke mogu biti samo suparnici rivali, nikako dušmani. Želim da kažem da između političkih stranaka treba da postoji rivalstvo kao između dva naša najveća tima, Zvezde i Partizan. I bez obzira da li se navije za jedne ili za druge, u reprezentaciji Srbije moraju igrati zajedno najbolje. Nedostatak volje da se završi posao u Srbiji je posledica ono što smo dopustili da nas lažni mudraci zaokupe svojim lažima, obmanama i prevaziđenim ideološkim stavom. Svi znamo da ništa ne može biti rešeno preko noći i nekakvim čarobnim metodama. Ne možemo samo stajati i prisjećati se Zoranovih reči, ali jedno njih ne slediti. Ajde da stvorimo jedan novi sistem koji će postaviti konkretan cilj najvažniji Srbiji i da raščistimo šta je to srpski put u Evropu. Da li želimo Evropu samo zato što je tamo plata 3000 evra, a u Srbiji prosječna plata 250 evra? Ili želimo u Evropu da bismo živjeli normalno, oslobođeni nekog nasljeđa koje je nenormalno? Pa ljudi, svet se promenio, zato nam je potrebna Evropa. Stojeći ovde ispred vas novik nekom dirigentu koji pokušava jako boljom da usaglasi tonu i način jednu harmoniju čiju će poruku svi verovati, želim da demantujem sve one koji dižu ruke od Srbije i doprinosim stvaranju uverenja da Srbija mora krenuti putem koji mora ići, a to je put modernizacije i reforme. Da nam Srbija postane demokratski i ekonomski moćna zemlja. Da krene uzbrdo u oporavak, u napredak, u preporavak. I zato što verujem, moj govor se ovde neće zaustaviti. Ja idem da besedim dalje, da povratim još nekom izgubljenu nadu i volju. Ako sam u pravu, sledite me. Hvala. Rođena je 1991. godine. Njeno ime je Anđela Cvetković. Ona je studentkinja i kaže, ako reformišem sebe i sistem će se reformisati. Svoju besedu nazvala je, jednom će se univerzum okretati oko zemlje, ali samo možda. Takmičarka pod rednim brojem 5, Anđela Cvetković. Zvao ste, mada možete ga nazvati kako god želite. Suština uvek ostaje ista. E pa Steva je imao jednu livadu na raskrsnici puteva koju je dobio u nasledstvo od oca. Međutim, zemlja je bila jalova. I jedino što je tu raslo, beše jedna šljiva. Godinama je Steva pokušavao da proda šljivu i da novac koji dobije uloži u svoje snove. Oduvek je želao da bude uspešan i bogat. Kada je Steva trebao da ukrene u sve za svojim snovima, srete ga jedan starac. Pa mu reče. Dragi Steva, dobar si momak, pa ću ti reći kako da najlakše ostvariš svoje snove. Slušaj me dobro, čoveče. Sedi pod ovu šljivu i čekaj da ti ona rodi dukate. Toliko će dukata biti da nećeš imati šta sa njima da radiš. Ono što ti treba da uradiš jeste da istružiš ruku i uzmeš. Budi mi dobro, Steva. I razmisli o ovome što sam ti rekao. Ostade Steva sam, pa se pomalo razmisli. I odluči. Poslušat ću starca. Sešću pod šljivu i čekati da mi šljiva rodi dukat. Zašto bih za Boga išao u beli svet za njima kad će mi ih roditi šljiva? I ostade pod granom toliko godina dok mu brci nisu posedeli. Jednoga dana,
pojavi se neki čovek koji ponudi Stevi gomilu novaca da otkupi njegovu zemlju. Steva ga naravno odbije. Dođe i sledećeg dana i ponudi Stevi još veću svotu novaca. Objasni mu da on tu želi da izgradi fabriku jer je na dobrom mestu. Znate, raskrsnica je puteva, veliki gradovi u neposrednoj blizini. Zaposliće gomilu ljudi, ali Steva ga naravno odbije. Dođe i treći dan, ponudi Stevi još veću svotu novaca i pride da ga zaposli u fabrici uz dobru platu. Steva se pomami, međutim seti se reči starca kako će šljiva da rodi dukate, pa odbije onog čoveka. Čovek nemaše kud, ode kod Stevinog komšije usput i kupi od njega imanje. Izgradi tu fabriku, a Stevin komšije iz godine u godinu postade sve bogatiji i uspešniji. Steva, naravno, pretpostavljati, dalje sedeše pod šljivom. Jednog dana pojavi se opet onaj starac. Steva, kao i stopa, skoči ispod šljive i napade starca kako ga je slagao, kako mu nije rekao istinu, kako njegova šljiva ne rađe dukate, već samo šljive. A onda mu starac reče: Stevo, dečače, ti nemaš prava da se žališ. Sve sam ti dao, sve sam ti omogućio. Rekao sam ti da će šljiva da ti rodi dukat. Rekao sam ti da samo treba da ispružiš ruku i uzmeš. A ti si sve upropastio. Reci mi, Stevo, nije li onaj čovek nudio brda dukata? A nudio je, a ti ih nisi uzeo. I sve si upropastio. Ne može bogatstvo da padne sa šljive, a ti ga želiš. E pa ako ga želiš, nećeš sedeti pod šljivom i čekati da bogatstvo dođe samo od sebe. Nego lepi moj, zasuči rukave i spremi se. I nemoj da pitaš kada ću da jedem, niti kada ću da spavam, niti zašto je teško. Nego odrasti. I nemoj da pitaš koliko košta odrastanje. Nego samo odrasti. Jer ovo je posljednji voz koji moraš da uhvatiš. Jer ako sada ne ustaneš, zauvek ćeš ostati u mraku. Šljiva će ti zauvek zaklanjati vidike. Jer kada ja kažem, skoči Stevo, neću da ti pitaš koliko visoko, nego da odmah skočiš i preskočiš granice svojih mogućnosti. Ja znam da je nekome ko je nizak teško da preskoči zid od 2 metra. I nekome ko je sitan da izgura veliki kamen na vrh brda. To je veliki napor, ali ja verujem u tebe. Pitanje je, veruješ li ti Stevo u sebe? Steva pomalo razmisli pa reče: Mislim da verujem, starče. Ja znam da je teško. I znam da je ovo poslednji voz. I da drugih više neće biti. Stanica će uvek ostati prazna. A ja sada moram da krenem. I moram da promenim sebe. Jer samo kada promenim sebe i sistem oko mene će da se promeni. Kada se ja promenim, više neće biti bitno da li je zemlja jalova ili šljiva stara. Da li je komšija uspešan ili je godina zmaja? Kada se ja budem promenio, zemlju ću da obrađujem i ona će da rađa. Šljivu ću da kalemim i ona će opet da rađa. Sa komšijom ću da postanem partner. A što se tiče godine zmaja, ja tu ništa ne mogu da učinim. Ona će sama od sebe proći. Mudar si ti čovek, Stevo, reče mu starac, pa ode. Njegovo ime beše istorijska mudrost. Rođen je 1983. godine. Njegovo ime je Srećko Čeferjanović. Srećko je administrativni tehničar po zanimanju, a prijavio se na takmičenje zbog poštovanja lika i dela doktora Zorana Đinđića. Naziv njegove besede je Kakve su ti misli, takav ti je i život. Takmičar pod rednim brojem 6, Srećko Čeferjanović. Svi mi imamo jedan zajednički cilj. Reformisana Srbija, u kojoj se svako obrazuje, slobodno putuje, radi, stvara porodicu, gradi svoju budućnost. Nasuprot tezi da se u Srbiji ne može obrazovati, slobodno raditi, putovati, graditi budućnost i uspeti. Put do tog cilja je samo jedan. A naših težnji i želji je mnogo. Zato moramo da se menjamo. Jer nas je mnogo, a put je jedan i ne može se menjati. Istorijski problem ovog naroda je taj što je uvek hteo da promeni put kojim ide kako bi postigao cilj. Pre nego da promeni način dostizanja cilja.
Borba za taj cilj, to je bitka naše generacije. To je bila bitka Zorana Đinđića. Put je tu gde jeste, ili ideš po njemu, ili ideš po blatu pored puta. Jedan duhovnik je rekao, kakve su ti misli, takav ti je život. Ako ova misla bude ideja vodilja u našoj borbi da menjamo Srbiju, načinit ćemo ovu zemlju onakvom kakvom je svi vide, žele i o kakvoj sanjaju. Početak propadanja je sama misao o propasti. U Srbiji ima onih koji stalno govore o sutunu i neuspehu reformi. I baš zato što su i misli tmurne, kada su bili u prilici, odveli su ovu zemlju u nedaće, neprilike i ponore. I danas govore zlurado, pesimistično, sujetno i egoistično, cinično nas ubeđujući da ako su promenili cipele, promenili su i put kojim idu. Mi znamo da nisu. Isto tako znamo da se moć uspeha ogleda u nadi i volji koje trajno prate život čoveka. Zašto je ovo važno za naš cilj? Volja je potrebna da bi se reforme sprovele. A nada je oslonac da će naša generacija ostvariti istorijski san ove zemlje. Sliku moderne i razvijene Srbije. I uspećemo u tome. Ne samo zato što su naše misli pozitivne, već zato što postavljamo realne ciljeve koje ostvarujemo radom, odgovornošću i ono što je najbitnije, rezultatima. Naš najvažniji rezultat jeste taj što ova zemlja više ne igra ruski rulet sa svojim šansama. Ona ih pretvara u uspehe, u nove perspektive za sve nas. Verujem da svi koji ste ovde razmišljate smelo i vizionarski. I svi mi zajedno moramo da ubedimo i druge u snagu našeg pozitivnog mišljenja. Kada me pitaju zašto su nama potrebne reforme, zašto su one neophodne, uvek im odgovorim zato što reforme podrazumevaju brzinu, sigurnost i bolji kvalitet naših života. Dosta je Srbiji mentaliteta iza koga ostaju sporost, nesigurnost i loš život. Reforme ne postoje radi samih sebe. Postoje da bi nama, kada ih sprovedemo, ostavili nešto zašto bismo bili dostojanstveni, zašto bismo bili sigurni i zašto bismo bili srećni. Svrha našeg postojanja nije samo da promenimo društvo, već da trajno promenimo način mišljenja. Od kukavičluka ka hrabrosti, od uništenja ka stvaralaštvu, od destruktivnosti ka kreativnosti. Potrebno je da svima hrabro kažemo da nam fali još malo volje i još malo nade da završimo reforme u Srbiji. Da ih završimo zbog nas samih. Milica Mitić, rođena 1986. godine. Milica je diplomirana profesorka srpskog jezika. Na ovo takmičenje se prijavila jer želi da se i njen glas čuje. Smatra da se samo radom može doći do promena. Svoju besedu nazvala je "Juče je rodilo danas, a danas je već sutra". Takmičarka pod rednim brojem 7, Milica Mitić. Davnih 60-ih kažu, živelo se u crno-belom svetu i verovalo Brutu sinu. Šta mislite? Da li ste vođeni prorokovim štapom u stvari slepo gledali na svet oko vas? Ili ste možda mislili da Charlie Chaplin nije klovn, već samo izvrstan glumac? Okretali smo brđanike na časovnicima želeći da promenimo ljude oko sebe. Nazivali smo se ludacima, a ponovo ne znajući da oni žive u nama. Koliko puta sam za svojih 26 godina čula ono: tako ti je to danas. Ništa nije kako treba. Bezbroj. I mnogo više od 26. Od malena sam želela da verujem da živim u jednoj dobroj zemlji.
A onda su došle sjajne 90. koje su svima ostale u pamćenju. Ja sam se tada igrala lutkama koje mi je tetka donosila iz inostranstva, jer moji roditelji nisu mogli da ih priušte. Na svaku slučajno slomljenu lutkinu ruku mene bi zabolelo. A šta se promenilo od tada? Ništa veliko. Lomile su se ruke, ali nečije druge. Ruke onih jadnih majki koje nisu znale kako i čime da prehrane svoju decu. Ruke onih radnika koji su za 500 dinara kopali na hladnoći. A šta sam mogla ja? Da pomognem, gledam, govorim. Mogla sam samo da pišem. Ali niko nije verovao u mene. Nazivali su me čudakom, zanesenjakom i ko zna kakvim još imenima. A ja sam samo previše volela Dostojevskog. Braća Karamazovi su još uvek bili na vlasti i verovali u sebe, sve dok nisu počinili zločin i dobili kaznu. Ja sam i dalje glumila idiota, jer sam smatrala da jedino tako uspevam u svetu u kojem živim. Mene su ismejavali bedni ljudi, poniženi, uvređeni i nisu prepoznavali dvojnika mog ega. Na kraju, ostali su samo zapisi iz podzemlja kao jedina svetla tačka naših bednih, ali nimalo lakih stremljenja. Odlučila sam da sve susede, komšije, rođake, počnem pozdravljati sa osmehom. I svi oni su mi uzvraćali osmehom. Uspela sam da osvojim svet. Da, svojim rečima, svojim delima. Ali pokušavam da shvatim zašto su reformatori predmet mržnje i nerazumevanja za života i zašto priznanje stiču tek onda kada ih više nema. Možete li mi reći? Dajte da ne kukamo zbog onog što se desilo u prošlosti. Pružimo šansu budućnosti. Ne pričajmo u prazno. Probudimo potencijal za uspeh. Neka ostanu iza nas rezultati na koje će naša deca biti ponosna. I zapamtite. Ne možemo menjati Srbiju, a da se mi ne promenimo. Svako mora da da svoj doprinos, i ja, i vi. I jedino tako možemo biti kreatori promena i jedne svetlije vizije budućnosti. Promene neće doći ako čekamo neke druge ljude, neki drugi put. Mi smo oni koje čekamo. Mi smo oni koji su promena. Imali smo juče, i imat ćemo sutra. Ja ne znam kakvo je bilo vaše juče, ali sam sigurna da možemo zajedno da podstaknemo naše bolje sutra. Jer koje je juče bolje nego jedno sutra? Ako mislite da postoji samo jedno danas i da se ono zove mudrost, grešite. Upali ste u klopku vremena. Jer juče je rodilo danas, a danas je već sutra. Hvala. Takmičar pod rednim brojem 8 zove se Milan Grujić Aksentijević, rođen 1989. godine. On je student, a na takmičenje se prijavio iz poštovanja prema liku i delu doktora Zorana Đinđića. Reforma sam ja, reforma ste svi vi, je naziv njegove besede. Slušamo, dakle, Milana Grujića Aksentijevića. Da li verujete u duhove? Živimo u Vranju, u gradu duhova, gde se već godinama ništa ne menja. Grad koji je svake godine na prekretnici, da li će se vratiti u život ili će nastaviti da spava. Ponekad se osjećam usamljeno, od većine se razlikujem samo zbog svoje želje da nešto promenim za svoj grad, za svoju zemlju. Neko se pita zašto se nešto menja. Promene traju večno, često bezuspešno, ništa se na kraju ne promeni. Pričaju kako je nekad bilo bolje. A ja sad pitam vas, kada nam je to bilo bolje? Da li onda kada su padale bombe? Kada je moj deda, čekajući redu da kupi mleko za mog petogodišnjeg brata, izbegao jednu za svega 100 metara? Da li kada više od 40 dana nismo znali gde nam je otac?
da li će se vratiti, da li je živ. Ili kad smo 5 vekova sedeli u sopstvenoj senci čekajući slobodu. Danas imamo više nego pre 10, 20, 100, 200 godina. Ali koliko god stari bili, mi smo uvijek nezadovoljni. Stalno smo nezadovoljni. Ali ipak tako odmeni da sprečimo i osudimo svakog ko pokuša nešto promijeniti. Nisu loša vremena, loši su ljudi. Ali kakvi ljudi? Oni koji su opterećeni time šta se dešava u tuđem životu. Sa tolikim uzbuđenjem gledaju tuđu svađu, patnju, radost, kao da je tuđ život neka španska ili turska serija. A o realitima da i ne govori. Kad bismo se malo više bavili svojim životom, a manje tuđim, možda bismo i vidjeli šta se dešava u našem životu, u našem dvorištu. Interesuje me zašto za mlade nema mjesta u ovom gradu? Zašto se ovdje uporno guši sve što je dobro? Zašto nam se talenti guše? Pomozimo im. Pomozimo im da svoj talent unaprede. Dajmo im šansu. Zašto ih uporno teramo od sebe? Poznajete nekog ko je talentovan za nešto? Koliko njih poznate? Malo ih je. Otišli su u veći grad, u drugu zemlju. A kažete da na mladima sve to ostaje. Šta nam ostaje dok vi držite vaše fotelje do svoje penzije? Kad mi nemamo mogućnosti, kad nemamo posao, kad ste se čvrsto uhvatili za svoj sistem i ne dozvoljavate se on promijeni. A zašto? Pa vama je dobro, vi ste zadovoljni. Jer dosadilo mi je čekanje i prazno mudrovanje. Kažem dosta. Pričamo o nečemu lošem, o krizi, o depresiji. Promijenit ćemo to. Možemo mnogo toga. Samo treba krenuti, a kada se jednom krene, ubrzo će doći još istomišljenika koji su savladali strah od tame i od prošlosti. I onda kreće stampedo promjena. Mladi su ti koji daju snagu, energiju, pozitivnost, ideje. Jer ćemo u Srbiji sprovesti reforme koje mogu uspjeti. I pobedit ćemo cinizam onih koji su rekli da ne možemo uspjeti i da nećemo ništa postići. Samim tim što znam da sam doprio do nekog i postakao ga, u meni raste nada i volja da ćemo nešto postići, nešto veće i bolje. Trudim se da podržim svaku inicijativu koja želi boljitak, koja vodi reformama. Jer u reformama je budućnost. Ja sam već počeo prvo od sebe. Radim punom parom. A vi? Hoćete li krenuti u trku sa mnom još danas? Ili ćete ostati kao duhovi zarobljeni u vremenu? Jer ako danas ne uspemo, jedini razlog smo mi sami. Ja želim da živim svoj život, da svoju budućnost vidim pred sobom. Jer reforma sam ja, reforma ste svi vi. Ona je Milena Lilić, rođena 1987. godine, studentkinja je. Na takmičenje se prijavila iz velikog poštovanja prema doktoru Zoranu Đinđiću. Preuzimamo odgovornost je naziv njene besede. Takmičarka pod rednim brojem 9, Milena Lilić. Citiram. Bio je mart, bilo je proleće. Gde god pogledaš, bio je san crven kao praskozorje. Sva srca u ritmu Marseljeze u ime 1001 srušene Bastilje, u ime 1001 Prometeja. Za sebe ništa nisu hteli. Želeli su da mi hodamo uspravno, da mi slobodno pevamo. Pariz je bio ružan. Pariz je bio san. Pariz je bio baklju u tami sveta. Izneverili smo. Ako treba, nići će opet barikade. Opet za bolje sutra i na istoku i na zapadu i na severu i na jugu. Zbog njih i zbog nas i zbog onih koji će tek doći. I podigli smo barikade. Barikade za koje su mnogi mislili da nisu moguće, ali on je verovao. I srušili smo Bastilju i pevali smo našu Marseljezu. I naša srca su igrala baš u tom ritmu. U ritmu Prometeja koji nas nije napravio od gline, već nam je pokazao da smo od krvi i mesa. On je za nas ukrao vatru. Ali
Nažalost, Kafkaz je bio njegova zla sudbina. Otišao je i u amanet nam ostavio da dalje idemo sami. I mi smo pomislili da će se Sava i Dunav sami od sebe pročistiti. Da ćemo sistem promeniti ako mu ime promenimo. Da ćemo do cilja stići iako se ne krećemo, da ćemo filozofiranjem promeniti realnost. Pomislili smo da će do promena doći samo zato što smo stanje u državi onako kako je nazvali reformama. Uprkos činjenici da cilj postoji, iako deklarativan, organizacija ostala ista, način razmišljanja se, a i nije mnogo promenio. Pa mi sada neki kažu da je to i onako svejedno. Kažu ova ili ona vlast, ova vlast ili ona opozicija, kakve razlike. Svi su i vlast i opozicija. Samo u poslednjih 200 godina nijedna reforma nije uspela. Oni koji su vodili zemlju ili nisu umeli da izvedu, ili je pak mi nismo dovoljno snažno želeli. Mislim da smo duboko u sebi to hteli, uprkos Andrićevoj tezi da nepoznato izaziva strah kod ljudi, samo je nismo dovoljno snažno želeli. Pa setite se samo poslednjih 30 godina. Bile su razne stabilizacije, sećate se, pa diferencijacije, pa nacionalizacije i na kraju ovu poslednju neki su nazvali demokratizacijom, silom prekinuta. Tako je sintagma reforma u Srbiji postala apsurd, protivurečivost sama sebi, kontradikcija i nandžekto, kao samouvereno pravo. I vi sada mene pitate o nekom osjećanju praznog mudrovanja. Pa šta da vam kažem? Sve što imamo, sve smo dali. Ovoj zemlji sve smo dali. Našu mladost, našu energiju, našu nadu. Rekli smo šta mislimo, koji su naši ciljevi, planovi i vizije. Rekli smo gde svi zajedno treba da idemo kao jedna država i bili smo spremni da damo sve, da se odreknemo čak i ličnog blagostanja. Molim? Šta sam još spremna da učinim za ovu zemlju? Pa ja, moja generacija, kao i mnogi drugi, učinili bismo sve. Ali da li ste svesni da mi samo u saradnji možemo postići toliko toga? Ne mogu više da slušam da su sva važna obećanja u zemlji Srbije odavno izneverena. Jer nisu. Neko je lepo rekao da je život stalni proces donošenja odluka i preuzimanja odgovornosti. Pa ajmo, preuzmemo tu odgovornost. Evo, ja sam tu i spremna sam da radim po 18 sati dnevno. Neću da spavam više od 6 sati. Spremna sam čak i na nove barikade ako je to potrebno za bolje sutra. Molim? Zvuči vam poznato, zar ne? A vi, jeste li vi spremni da isto toliko radite? Znam ljudi, umorni ste od tolikog puta, lutanje i tumaranje u nepoznato. Ali ja želim da verujem da je opet moguće izdići kuću iz pepela, da je moguće 5 ili 6 miliona ljudi usmeriti u jednom pravcu, da je moguće iz nas pokrenuti sve potencijale, da ćemo mi biti prvi koji će u novoj istoriji srpskoj realizovati bar jednu reformu, i to suštinsku. I ne znam, možda vam se čini da je moj govor pun ironije, sarkazma ili cinizma. Uzgled, budimo rečeni, cinizam i nije osjećaj, to je deo karaktera, to je način života. I možda vam celu ovu priču mogu objasniti kroz anegdotu iz života jednog muzičara. Kada je bio mali, majka mu je govorila: kada porasteš, treba da budeš srećan. I pišući tako pismeni zadatak na temu šta želim da budem kada porastem, napisao je: želim da budem srećan. Upita ga učiteljica: ti nisi dovoljno dobro razumeo ovu temu. Ne, učiteljica, vi niste razumeli život. I citiram: bio je mart, bilo je proleće. Gde god pogledaš, bio je san crven kao praskozori. Sva srca u ritmu Marseljeze, u ime 1001 srušene Bastilje, u ime 1001 Prometeja. Za sebe ništa nisu hteli. Želeli su da mi hodemo uspravno, da mi slobodno pevamo. Pariz je bio ružan, Pariz je bio san, Pariz je bio baklju u tami sveta. Izneverili smo ih. Ako treba, nići će opet barikade, opet za bolje sutra i na istoku i na zapadu, i na severu i na jugu, i zbog njih i zbog nas i zbog onih koji će tek doći. A ko je ovo napisao?
Pa neko ko je na nas ostavio veliki utisak i zbog koga smo večeras svi ovde. Takmičarka pod rednim brojem 10 je Jelena Dimić, rođena 1991. godine. Ona je studentkinja, a njena osnovna misao je: ako promenimo sebe, promenit ćemo i svet oko nas. Velika obnova je naziv njene besede. Takmičarka pod rednim brojem 10, Jelena Dimić. Slušajući simfoniju života, mi istovremeno zapažemo i pokretima tela iskazujemo ideju kompozicije. Tako i mi mladi, okupljeni oko ideje da svet načinimo boljim mestom za život, dolazimo do zaključka našeg vizionarskog ugla. U našem snu energija se dobija od sunca i vetra. Vazduh je čist, a reke su nezagađene. Kreativnost i nove tehnologije se koriste zarad najviših ciljeva pomaganja ljudima i očuvanja životne sredine. Baš kao što je jagoda biljka koja u proleće prva sazreva, tako se i mi trudimo da kao mladi vizionari svoj san podelimo najpre sa svojim okruženjem, a zatim i sa celom državom. Međutim, sve svoje ideje ne možemo svesti na jednu konkretnu pojavu, niti pak svu svoju snagu usmeriti ka jednom protivniku. Kako srce i svest, razum i rezignacija rasuđuju čovekom, pa samim tim i njegovim performansama da se bori, osvaja i ponovo sanja o novim podvizima i uspesima, smatram da vođenje time i mi, ujedinjeni zajedničkim silama, možemo stići do svojih ciljeva. Uzimajući sve ovo u obzir, moramo se osvrnuti najpre za svojom senkom, jer polazeći od svojih potencijala možemo uvideti snagu drugih. Pa ukoliko svoje pogreške ne ispravimo, zasigurno nećemo ni pogreške svojih prijatelja, svoje bliže okoline, dalje okoline, cijele države, pa ni one u budućnosti. Međutim, sve ovo se ne bi desilo da se ne držimo zajedno. Povodom toga smo i često u prilici da čujemo ono cinično pametovanje. Meni je odavno bilo jasno da će ovako biti, jer ima ti si lud što uopšte veruješ u priču o boljoj budućnosti. Eto, to je upravo ono što nas, najpre kao pojedince, a zatim i celu naciju ponese kada čujemo priču o boljoj budućnosti. Međutim, moramo priznati da spadamo u red jedne zaista napaćene nacije koja se već duži niz godina probija kroz kineski zid ispaštajući pogreške iz prošlosti. I upravo odavde potiču koreni naše nepoverenje. Ali, hajde da se ujedinjenim zajedničkim silama zaista potrudimo da razuverimo ljude oko sebe. Hajde da konačno sa banalnih priča pređemo na ono konkretnije, jer ćemo upravo onda dobiti ono što je sada nedokučivo. Poverenje. Nada i volja će se zaista vratiti u svest ljudi. Da, mi smo ta generacija koja pokreće novi lanac dešavanja u ovom gradu, u ovoj državi. Ne možemo čekati Godoa da nas izbavi, već mi sami, a prvenstveno mi mladi, možemo da se mirne površine ustajale vodene mase po kojoj se uhvatilo zelenilo, pokrenemo velike talase volje i nade koji će doneti potrebne promene za izlazak sa dna mrtvog mora. Hvala. On je Mihajlo Stojković, rođen je 1993. Mihajlo je učenik, a na takmičenje se prijavio jer ceni i poštuje slobodu govora. U nove pobede, tako je nazvao svoju besedu, takmičar pod rednim brojem 11, Mihajlo Stojković. Danas, kada stojim ovde pred vama, svi znamo, Srbiji su reforme opšte i sveobuhvatne, preko potrebne. I poslednji čas da prelomimo, ne u korist, nego za spas ove zemlje. Nema više odugovlačenja. Došao je taj trenutak.
više nije važno da li nekog volimo ili ne. Ništa više nije bitnije od Srbije, njene dece i njene budućnosti. Zaustavljanje reformi, zaustavljanje menjanja ove zemlje, više se ne sme dozvoliti. Moramo napraviti od ovog trenutka revoluciju pre svega u nama samima. Moramo se pokrenuti i tu naći snage da promenimo i Srbiju. A u Srbiji je danas i svakog Božijeg dana dan za promenu. Mi nemamo više života. Imamo samo ovaj jedan i ne smemo da ga protraćimo na glupost. Na evropskom putu i Bog čuva Srbiju, ali mu i mi Srbi u tome moramo pomoći. Moramo se probuditi jer nam vreme ističe. Ne vredi uvek iznova postavljati pitanja na koje nemaš ni vremena ni snage da odgovoriš. Srbijo, probudi se i uradi nešto za sebe, nešto značajno i važno. Reforme više ne mogu čekati da se mi odlučimo u kom ćemo pravcu, nego se moraju sprovoditi odmah, sada i ovde. Ajde da ostavimo Anđelinin film i sve ostavimo kratko. Ajde da se malo bavimo sobom. Ajde da vidimo zašto sad na vrajskom načinstvu nije radio poslednjih 20 godina. Da vidimo ko je odgovoran za to. Ajde da odatle menjamo ovu zemlju, a ne da krivimo druge što snimaju loše filmove o nama. Mi se ne smemo predati, mi ne smemo gubiti nadu, mi moramo ići dalje i dalje i dalje. I pobeda će biti za korak bliže. Ako treba da uradiš 5 zadataka, uradi 10. I tako pokaži da imaš snage i volje da pomogneš Srbiji, da nađe pravi, a svoj put. Put na kome će svima biti bolje. Zato Srbija mora ustati. Ustanite i vi, i vi, i vi, i vi. Ustanite, pokrenite se. Učinite to za Srbiju, za sebe same, za vašu decu i njihovu budućnost. Nema više ni mesta, ni vremena za povlačenje i predaju. Srbija danas i mora i može. Zato moramo ići dalje. Moramo ići do nesluđenih granica daleko. Zato ne smemo da stanemo. Idemo do kraja. Idemo u nove pobede. Vaše rame, kako bismo zajedno kao fudbaleri napravili živi zid protiv onih koji stalno koče. Čovjek je pre svega individualno, samosvojno, a kao takvo i društveno biće. Udružujući se sa drugima, on se više multiplicira svoju moć, uspešnije rešava probleme. On je tako i kreator svoga društva, ali nažalost, danas društveni sistem sve više dovodi do otuđenja ličnosti od sebe. Njega danas tretiraju kao beznačajni zavrtanj u mehanizmu društva i vlasti. U tom slučaju on ne može ništa protiv sistema i društva, kao ja ako ne dobijem vaš pristanak. Onemogućena sam u delovanju, mišljenju, osuđena na gledanje i slušanje praznih priča i obećanja. Stoga, vreme na peščaniku otiče. A šta je veći zločin nego zločin izgubljenog vremena? I nemojte se gnušati društvo u koje vas uvodim. Jer ako imalo u vašoj duši nisu oslabile strune, osjećanja ljubavi, osjećanja dobre volje, zajedno ćemo izaći iz tunela od kojeg smo u prošlosti imali svetlost koja je svetlucala, sadašnjosti koja plamti i budućnosti koja će sijati preko mora i planina. Jer reforme jesu upravo one koje će nas u budućnosti predstavljati u najbolje mogućem svetu. Što mlade, što stare, ma sve nas. Zaboravimo prošlost i loša vremena. Jer slika
koju čovek danas ima jeste slika prošlosti. Mi živimo od prošlosti u sadašnjosti za budućnost. I pustim one koji stalno pričaju, jer su njihova pričanja obojena njihovim ličnim strastima i potrebama. Jer usuditi se, to je cena napretka. Ja nisam ni malo tužna. I više ne mislim na ono što ostavljam iza sebe, već na ono što me čeka. I što više ne mislim na one stvari, na one ljude, na situacije koje su vezane za teške uspomene iz prošlosti, one sve više slabe, verujte. Moramo imati osjećanje volje i nade za saznanje da postoji bolji život, pun snage, svežine, jer kako bismo drugačije uspjeli nego zajedno. Čuli smo i poslednju učesnicu takmičenja. Pozivam vas da u nastavku odluku žirija sačekamo uz projekciju 20-minutnog filma. Oni koji su ih govorili. Da. Da, da. Srbija, Službeni glasnik i mnogi drugi. Pozivam predsednika žirija, gospodina Dragana Šutanovca, da dođe i saopšti odluku žirija. U besedama u Vranju. Sada već tradicionalno tu postoji 7 godina i koje lično mislim da najbolji način uzioniš ono pozitivnu energiju koja postoji među mladim ljudima, a da ih motiviše da razmišljaju o Zoranu Đinđiću i njegovim vizijama i upravo onome što je on govorio i on mislio. Danas je veliki dan za Srbiju i danas smo uspeli da učinimo jedan korak koji je bio u to vreme i Zoranova vizija. Današnja odluka Saveta ministara Evropske unije u stvari pokazuje da se uvek može stići tamo gde ste krenuli. Kao što je rekao jedan od besednika večeras, ukoliko ste posvećeni, verujete u sebe, držite se rada, reda, odricanja, discipline i uz jasnu viziju. Na taj način smo uspeli da na semaforu na kom je bilo crveno svetlo prebacimo svetlo u zeleno. I danas kada slušamo ove besede, moram da kažem da prevladava jedan optimizam. I optimizam zato što u principu uvek smo čekali da neko drugi učini nešto za nas, a mladi ljudi danas širom Srbije u besedama pre svega govore da moramo se sami menjati ukoliko želimo da menjamo društvo. I promena koja treba da se desi u nama i u stvari inicijalna promena onoga što nakon toga sledi. Život je stalni proces donošenja odluka, ali i pre svega preuzimanja odgovornosti. I najveći rizik je ne rizikovati.
i mi koji smo danas u poziciji da rukovodimo zemljom u jednom vremenu izuzetno teške i globalne krize, ipak preuzimamo odgovornost i krećemo se u onom pravcu u kome nam je to Zoran Đinđić i ostavio. Da ne bih sad ja mnogo dužio i besedio i sam, želim da vam kažem da nismo imali jedinstven stav o tome ko su najbolji, ali kako demokratija je u stvari osnova svakog civilizovanog i modernog društva, tako smo i večeras glasali demokratski, bez pritisaka. Bez pritisaka na koje smo danas isto bili imuni. I treće mesto osvojila je Milena Lilić. Drugo mesto osvojila je Milica Mitić. Iako su drugo i treće mesto osvojile, da kažem, devojke, na prvom mestu je Srećko Čeferjanović. Možda sa te vaše strane izgleda jednostavno njihove besede, ali verujte mi kada se popnete na ove daske koje nekome živo znače, ostaje komplikovano smisliti besedu, a onda je izgovoriti na, da kažem, pravi način i motivisati kako živi, tako i publiku. Ja od srca čestitam svima i mislim da su oni svi pobednici. Sama činjenica da u ovih mesec dana, od 12. marta u Srbiji, širom Srbije, više stotina mladih ljudi razmišlja na temu Zorana Đinđića, u stvari već jedna pobeda za Srbiju, jedna pobeda za našu mladost i našu budućnost. Mileni Mladenović, čestitam na učešću. Milanu Grujiću, Aksentijeviću. Mihajlu Stojkoviću. Mihajlo je ljudo. Nadam se da ona majica nije bila usmerena ka žiriju, a verujem i ka publici. Jeleni Dimić. Imam posebnu čast da uručim zahvalnicu jednom momku koji jednoj virtualnoj stvarnosti u vremenu opšte globalne borbe za pozicije u svetu i u zemlji, zaista svakodnevno, ja ne znam odakle mu toka energija je prisutan u toj virtualnoj stvarnosti, u toj jednoj sada već javnosti koja zahvata ceo svet. On je postavio, ako se me dobro razumeo, 200 hiljadi tweet. Twitter koji je postao pre par dana, ja mu čestitam i u to ime, mnogo je bolji twitteraš nego ovaj besednik. Jaka beseda bila dobra i čestitam mu zaista na svemu tome što radi, jer verujte mi motiviše veliki broj ljudi koji prate Twitter i Facebook da razmišljaju na način na koji i razmišljaju Zoran Đinđić. Zahvalni su zaslužuju Davor Mitrović, Danica Maksimović, Bojan Trajković, Anđela Cvetković. I molim aplauz za sve njih zajedno. I ostale članove žirije da nam se pridruže ovde na sceni, da napravimo jedinstvenu sliku.
hiljada spermatozoida. Ta jedan je uspeo. Rodio, on je već pobednik. On je već uspeo u odnosu na 39.992. Zato je svako ko je večera stupio na scenu pobednik. A Srećku Ćefrentijeviću želimo mnogo... plasirati i u finale koje će se održati 12. marta u Beogradu u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Hvala svima još jednom. Obično mi je drago što sam u ovom žiriju i baš u Vranju u koji sa zadovoljstvom zbog posla u poslednje vreme češće dolazim nego ikada ranije. Takmičenje u besedništvu je odlično, ne samo po ideji u odnosu na koju je koncipirano, jer Zoran Đinđić je pored drugih vrlina koje je imao zbilja bio odličan besednik, nego i zbog motivacije i učešća svih ovih mladih ljudi, koji su za mene svako na svoj način heroji, jer u jednom okruženju kojim po mnogo čemu nije u celom regionu naklonjeno i blagonaklono, oni ipak uvažavaju i prihvataju jedan krajnje pozitivan sistem vrednosti i neki referentni okvir koji podrazumeva zbilja temeljne ljudske i civilizacijske vrline, a to je ulaganje u sebe, školovanje, edukacija, a ne nešto drugo što je danas sinonim za prečicu. Hvala vam. Hvala vam. Hvala. Šta za vas znači ovo takmičenje i da li je moj najbolji način da se očuva sećanje na Zorana? Nisam čuo ovaj drugi deo. Šta za vas znači, da li je najbolji način i šta biste uopšte poručili mladima koji su prijavljeni na ovo takmičenje? Prvo mislim da je bilo vrlo inspirativno za sve učesnike i ove mlade ljude koji govore o Zoranu i o njegovim idejama. Da danas ovde na daskama pozorišta Bora Stanković, dakle sa odgovornosti prema Borinoj reči, sa Vranjem koje pamti mudrost Justina Popovića i možda glas Staniše Stošića i trubu Bakije Bakića, sa svom tom atmosferom i sa tom energijom i ljudima, mladim ljudima koji su rasli u ovakvom, takvom Vranju, punom energije. Prosto morate da uživate u toj reči mladih ljudi koji su imali samo 10 godina kada je, nažalost, Zoran ubijen. Dakle, mislim da je vrlo važno i posebno danas kada je Srbija na ostvarenju tog važnog cilja i važnog puta iz odgovornosti, velike naše odgovornosti prema Zoranu, da pomognemo tim mladim ljudima i jednostavno čujemo njegovu reč i osetimo kako pulsira čitava Srbija i kako pulsira, naravno, i Vranje. Hvala. Šta se, da li se očekivao? Senka malo više. Da li se očekivao pobedu? Šta očekuješ u daljem takmičenju? Motiv za prijavljivanje? Motiv za prijavljivanje je taj što mladi ljudi mogu da iznesu svoje mišljenje, nisu ograničeni nikakvim pravilima, osim pravilima takmičenja i mogu na datu temu da kažu sve što žele i o čemu razmišljaju, a što nemaju inače priliku. Nisam zaista očekivao pobedu, mada u svaki duel ulazim sa željom da što bolje pokažem i da napravim što bolji rezultat, ali zadovoljan sam što sam uspeo da osvojim prvo mesto. Šta očekuješ u polufinalu? U polufinalu očekujem dobru konkurenciju. Već sam čuo da su takmičari sjajni, da su dobro spremali. Očekujem od polufinala i još jedno dobro takmičenje.